Prosvetari će posle tri meseca prestati da štrajkuju. Sporazum sa ministrom potpisali predstavnici Sindikata obrazovanja i Granskog sindikata prosvete Nezavisnost. Unija sindikata prosvetnih radnika i sindikat radnika u prosveti još uvek pred vratima ministarstva. U prevodu, posle tri meseca štrajka sledi normalizacija nastave u školama. Kako li će da normalizuju tri propuštena meseca, niko još nije objasnio. A trebalo bi. Prosvetni radnici stigli do cilja, a do čega su stigla deca? Pa sve je krenulo od nesrećne štednje i onih 10% koje treba nekima uzeti da bi svima bilo dobro posle par godina. Premijer Vučić reče da su nam potrebne tri da bi nam bilo dobro, ali Fiskalni savjet Srbije kaže nije dovoljno. Potrebne su nam 4 godine da bi nam bilo bolje. Dakle, štednja će trajati ne 3, nego 4 godine. Ne pričajte ovo prosvetarima, vratit će se u štrajk. Potpredsednik vlade Srbije i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović otvorila novu sportsku halu u Kraljevu koja bi trebalo da bude domaćin predstojećeg Davis kupa i poručila da će se Srbija infrastrukturno menjati u narednom periodu gradnjom novih objekata. Ona naglašava da su promene uslov našeg opstanka. Pa to i mi kažemo. E sada, ako i vi mislite isto što ja, onda nije u redu, misli su vam pokvarene. U posljednjih nekoliko meseci Albanci sa Kosova i Metohije masovno kupuju nekretnine u Makedoniji, a oni sa dubljim džepom ne pitaju za cenu imanja na najatraktivnijim lokacijama, prenose makedonski mediji. Oni drugi Albanci, takođe sa Kosova i Metohije, koji nemaju duboke džepove, krenuli u Evropu peške preko Srbije. Da li će to Albanci sami sebe da etnički počiste na Kosovu ili mi ponovo ne razumemo u čemu je štos? A šef diplomatije Ivica Dačić rekao da migracija ljudi sa Kosova i Metohije ukazuje na zloupotrebe dogovora iz Brisela o slobodi kretanja za građane Kosova. U okviru dijaloga Beograda i Prištine u Briselu bila je i tema sloboda kretanja. Albanci to shvatili bukvalno, pa krenuli da se slobodno kreću po Evropi. Predsednik SAD-a Barack Obama čestitao predsedniku Srbije Dan državnosti i pozdravio predsedavanje Srbije u OEBS-u. Kako je fin prema nama, kako da mu vratimo? Počestitaćemo mu Dan nezavisnosti, ali tek 4. jula. To doduše nije isto što i Dan državnosti, ali svako slavi ono što ima. Policija u Nišu uhapsila zelenaši, njih petoricu. Sumnja se da su oštećenom dali 6.000 evra, od njega sa kamatama izvukli 20.000. Snašli se ljudi, ali ih uhvatili. A mogli su i da ih ne uhvate, kao mnoge druge. Meštani sela Belotinac, Ćurlina i Knežice opet prave probleme. Pre izvesnog vremena bili su blokirali deponiju. Sad im voda ne valja. Zagađena, tvrde oni. A još im takva voda odlazi na njive i zagađuje zemljište. Ljudi u selu piju vodu iz bunara, ali je i ona zagađena. Obećavali im godinama unazad da će nešto da urade, ali ništa. A i ti meštani stvarno preteruju. Sve im ne valja i svake godine ponavljaju isto. To prelazi u monotoniju i dosadu. Ili neka dodaju još neki problem ili neka ućute. I onako ih niko ne ferma. Evropska unija preko projekata godišnje Srbiji plasira 300 miliona evra. Sredstva su namenjena lokalnoj samoupravi, državnim organizacijama kao i organizacijama civilnog društva. A gde su pare? Ne sumnjamo u Evropsku uniju uopšte, sumnjamo u nas. Mnogi od nas često pomisle, stvarno sam glup kada ne umem da radim što oni koji dobro žive rade. Pa da i meni bude dobro. Neki i probaju, ali ne ide im. Ne umeju da zelenaše, ne znaju da muvaju i varaju, u politiku se ne razumeju, a nemaju niti kog važnog na nekom važnom mestu. Mnogi se služe njihovom dobrotom, troše njihovu iskrenost, gužvaju im emocije kao staru hartiju zato što znaju da su, iako glupi, bolji od njih. I kada im sve to urade, opet ništa. Oni nisu postali bolji, a on ostao isti, pošten i ispravan čovek.